revizor doručkovao i pisao neke pritužbe na neke račune, šta ja znam, i čekao da dođe 12 sati da idem od banke dobiti moju karticu koja mi je ostala slučajno u automatu, nehtijeći. Pa juče su ti dolažili dečki vaditi i u 12 i 18 izlazim van da ne zakasnim i onog trenutka kad sam ja zadnju stepenicu sišao i počelo je juguljanje i ja sam krenuo napred, to me je bacilo. Osjetio sam kao da su valovi zemljani išli od ozdo i jednostavno me je bacilo. I srećom na travi tamo i srećom sam ostavio auto još dan prije, ali na nesreću ništa drugo u njega nisam stavio, onaj kaput jedan. Ništa od dokumenata, ništa od vrijednosti, od lijekova, od ničega. A ovdje sam se zavlačio kao i ja sam čar. Ne bi li došao do torbe sa osobnim dokumentima za kuću i za imanje i za auto i za dokumente i za djecu i za mene. Nažalost, nisam mogao jer je to sve pritisnuto ispod kreveta u koferu i ne može. Čekam sad, ne bi li došao ko s dizalicom i nečim. Ali nema tu ništa. Nema teorije da bi tu mi je bila fotelja do tog zida tamo i gledao sam televizor i bio s ove strane. Nikada više neće biti, neće se moći doživjeti veliki onaj led. I obično gledam, doručkujem iz fotelje, obavio sam to i pišem to što sam imao.